Ne brini kada zaplačem, to je zbog boravka ovde, ali stvarno nisam tužna. Pozdravi baku i sve. Čuj se sa Andrijom i nek ti Vanja da broj ako nemaš. Reci mu da mislim na njega i neka me čeka. Otkaži stan i počni da tražiš stanove. I sada piše, pošalji mi sad ceo spisak stvari. I kaže, pozdravi sve i ne zaboravi Andriju. Kija. Samo ću vas još jednom upomenuti da ovo ne smete da radite i da gosti koji ulaze zbog ovoga plaćaju ozbiljne kazne. To je ozbiljan prekršaj u zadruzi i budućnosti.